Danas smo u mlekarskoj školi, ali pre nego što budemo govorili o manifestacijama, učešću škole na njima i ko je to posetio, koji su učenici posetili školu, pomenućemo, odnosno podsjetiti naše gledaoce na radove koji su, kao što možete videti iza nas, u toku. Reč je o radovima na rekonstrukciji doma učenika. Direktore, recite nam, radovi su u toku, da li sve teče po planu i da podsjetimo šta se planira i kada će biti završeni radovi i njihova vrednost. Kao što ste i najavili, radovi na rekonstrukciji krova, dugo iščekivani da kažemo, i jedan hronični problem naše škole koji se javlja uvek u prolećnim mesecima, napokon uz veliku pomoć Ministarstva prosvete. Tako, vrednost radova je 5,5 miliona dinara, radovi su, evo kao što vidite, već pri kraju, očekujemo svakog dana završetak ovih radova. Tako da sa ponosom se možemo dičiti novim krovom na našoj zgradi. Da kažemo, u prilog vam je išlo i ovo lepo vreme da možete da završite radove. Upravo tako, kažem, projekat je odobren u mesecu aprilu, da bismo kasnije kroz sve postupke pribavljanja dokumentacije, procesa javnih nabavki, sve je stiglo da se realizuje, Bože zdravlje, do kraja oktobra. Mi smo nedavno razgovarali kada je bio festival sira u Pirotu. Vi ne učestvujete samo u lokalu, daleko od toga, vi učestvujete i u regionu. Gde ste bili? Bili ste u Beogradu na Cheese Festu, kako je protekao festival i kakvi su utisci, gde ste još bili? Mlekarska škola se ima dičiti pored svojih proizvoda, kvaliteta svojih proizvoda i učešćem na sajmovima. Ovog vikenda imali smo tri značajna učešća. Prvo je Balkan Cheese Fest u Beogradu, trodnevna manifestacija gde smo ove godine Mlekarska škola imala čast da bude promoter toga. Velika stvar je da su i naši učenici obrazovnog profila prerađivač mleka, kao i ostali učenici koji pohađaju mlekarsku praksu, imali priliku da posete Balkan Cheese Fest. Velika stvar najpre za decu, samim tim što se upoznaju sa svim tehnološkim inovitetima, imaju i veliku priliku da steknu preduzetničke veštine, preduzetničke navike. Jer možemo reći da ne mali broj naših učenika postaje vlasnik sopstvenih preduzeća, sopstvenih firmi, malih farmi, malih poljoprivrednih gazdinstava, tako da će ovaj biti veoma značajan, da kažemo, veliko iskustvo u njihovom daljem radu. Nakon toga, Mlekarska škola je imala tu čast da bude gost poljoprivredne škole iz Požege Ljubo Mićić, gde je učestvovala na 87. poljoprivrednoj izložbi, gde smo ostavili dubok trag, i na kraju u Paraćinu na festivalu vina bili smo dragi gosti, gde smo takođe pored toga radili i promociju naše škole. Cilj naše škole, pored izlaganja proizvoda, promocija naših proizvoda je i promocija same škole. S obzirom da znamo o svih problema koji se javljaju oko upisa učenika iz godine u godinu, mi smo već sada, da kažemo, aktivno krenuli u promotivnu kampanju. Koliko je značajno upravo to što pričate, nešto što jeste trend i na čemu ministarstvo insistira, jeste dualno obrazovanje. Za vas to praktično nije novina, jer celokupan proces, kada govorimo o tome, jeste već sistem dualnog obrazovanja, učenici uče i teoriju i praksu, a daje im mogućnost da sebi obezbede posao. Upravo tako, to je od najvećeg značaja za naše učenike, s obzirom da danas izuzetno su na ceni svi ovi, da kažemo, zanatski poslovi i da oni uvek manjkaju na tržištu rada. Naši đaci redovno su traženi na svim meridijanima širom naše zemlje od svih mlekara. Tako da samo učešće u praktičnoj nastavi od 3 dana u drugoj i trećoj godini njima je od velikog životnog značaja za budući poziv. Kažete, radite na promociji škole, to je onaj deo što se tiče učenika, a kakvi su planovi, odnosno kakav plan upisa planirate za narednu godinu? Ajde da kažemo, još nismo ništa generalizovali, imamo široke planove, već radimo na projektima za obrazovanje odraslih, odnosno programima, a takođe gledat ćemo da se ove godine uključimo i u program dualnog obrazovanja sa jednim profilom u četvorogodišnjem trajanju. Koji bi to smer bio? Biće novi obrazovni profil, o čemu još ne možemo govoriti, još nije izdiferencirano sve kako treba tačno ime, ali zna se, biće poziv otprilike nešto poput starijeg prehrambenog tehničara da bude osposobljen i za rad u struci, a da stekne i široki dijapazon znanja da može svoje znanje primeniti i usavršiti dalje na fakultetima. Ono što je takođe važno jeste da su vaša vrata otvorena svima, pa eto tu su i posete čak i onih najmlađih, kao što ste rekli. Kao što smo malo po razgovoru sa vama napomenuli, imali smo i dve, da kažemo, veoma drage posete, jer naravno, ljubav prema hrani, usmeravanje potiče od najmanjih nogu. Tako da smo u petak imali goste iz Niša, osnovna škola dr. Zoran Đinđić. S obzirom da se radi o mesecu zdrave hrane, pravilne ishrane,
mi kao prehrambena škola prepoznati smo i kod nas u gradu, a takođe i van naše grada, tako da smo, kažem, mi u petak imali goste iz Niša. Juče je bio Svetski dan hleba, pa su najmlađi naši sugrađani iz vrtića predškolske ustanove Čika Jova Zmaj došli u posetu našoj pekarici, gde su imali priliku da se druže sa učenicima naše škole, da se druže sa nastavnicima, pomoćnim nastavnicima i da steknu one prve navike o proizvodnji hleba i prve iskustva i prva znanja. Direktore, hvala na vašem vremenu i na svim ovim informacijama. Mi vam svakako želimo uspeh u svakom smislu i kada su građevinski radovi u toku i školska godina. Hvala vama, prijatno, svako dobro. Eto, Ana, čuli smo da su radovi na rekonstrukciji doma škole, mlekarske škole pri kraju. Čuli smo gde su učestvovali učenici i predstavljali svoje proizvode, a eto, imali su i značajnu posetu, što znači da su vrata otvorena, da se svi mogu interesovati i da ono što je važno za buduće đake, da mogu da posete školu, da vide i eto, ukoliko im je to mogućnost da imaju želju i volju da nešto kasnije rade, budu preduzetnici ili budu kao ono što danas popularno kažemo sami svoje gazde, mogu svakako da nađu određeni stepen obrazovanja u ovoj školi.